Ko se seća ovog legendarnog videa? Da li ste znali da je ovo prvi video u istoriji Jutjuba koji je prešao milion pregleda? Ovaj klip je bio vrhunac jednog maestralnog serijala reklama pod nazivom Žoga Bonito, pa su tako smislili i Žoga TV, koji se sastoji od niza epizoda. To su ujedno bili prvi klipovi koje je Nike Soccer ikada postavio, a 6 epizoda po redu, to je klip o kojem pričamo, zvala se Brazilian Ping Pong. Ovo remek-delo advertisinga počinje tako što Erik Kantona šalje Ronaldinju zlatni kofer, u kojem se nalaze bele kopačke prekrivene 24-karatnim zlatom. Možda mlađe generacije neće razumeti, ali ova reklama imala neverovatan uticaj kako na industriju sportskog marketinga, tako i na tadašnje generacije koje su pomno pratile fudbal, pogotovo najveći ikonu fudbala 2000-ih, to jest Ronaldinja. Sećam se nas par u društvu kako na Sony Ericssonu K750 satima gledamo Ronaldinja kako konstantno pogađa prečku bez da mu lopta padne na zemlju. Godinama se vodila debata da li je snimak montiran. Međutim, svako ko vam kaže da je reklama montirana, taj lažo. Taj klip je obeležen detinjstvom mnogih od nas i nećemo tako lako menjati mišljenje. Koja je vaša omiljena fudbalska reklama iz detinjstva?